Ja mislim da su ekipe, bukvalno od prve do posljednje ligi, dosta izjednačene. I mislim da svaka ekipa, ajde pričat ću sad u ime naše ekipe, mislim da mi možemo da dobijemo svaku ekipu u ovoj ligi. To odgovorno tvrdim iza toga što govorim. Međutim, to zavisi od nas. I dobro je dok sami odlučujemo o svojoj sudbini. Ove poslednje dve utakmice, naročito ta u Jagodini, onako uliva nam jedan optimizam što se tiče nastavka prvenstva sledećeg vikenda. Stvarno je veliki broj stvari na terenu izgleda onako kako treba da izgleda. Tako da mi ono umemo da kažemo, mi smo ti koji se pitamo. Ako mi budemo svaku utakmicu ušli onako kako treba, ukoliko budemo igrali onako kako se dogovorimo, što je veći u većini utakmica i u prethodnoj polusezoni bio slučaj, velika šansa da mi te utakmice u najmanju ruku izlazimo neporaženi, a da ćemo ih dobiti. Tako da, eto, što se tiče te same utakmice, mi smo je, ne samo tu i prethodnu, to moram da kažem, puno smo utakmica probali smo određene stvari, sve u svrhu kristalisanja te ekipe i uigravanja. Imamo broj igrača, kao što smo rekli, koji sigurno nisu na psihofizičkom stanju na kakvom bi trebali da budu, jer nisu s nama od prvog dana priprema za nastavak. Tako da smo i njih negde gledali da koliko možemo ovih posljednjih 10 dana od kraja prelaznog roka podignemo i da ih osposobimo da mogu da već konkurišu za ekipu sledeće subote. Mi smo u Jagodini sa 4 bonusa počeli utakmicu. Bonusi su, hoćete da vam nabrojim sve bonuse ili samo koji su došli? Ove koji su tu, blizu, koji igraju ili su... Da, od centralnih bekova tu su Milikić i Mijalković, desni bek... Milikić je bonus? Da, on je 2001. godište. Desni bek Kostić, bonus. Kuko Đorđe, Andreja Kovljević levi bek, Kamenović Miodrag levi bek, od igrača je sad, uglavnom smo tu, možda ću ja ovako iznenadili ste pitanjem nekog zaboraviti. Najgore, zato sam izbjegao da promenjam ime. Milan Ilić, takođe zadnji veznik koji je došao i on je bonus 2000. godište. I mislim, ima, tu su i ovi, da kažem, mlađi momci koji nadolaze iz omladinske škole Radničkog. Tako da ima sigurno... Ovi Kukolje su obojice? Ne, samo mlađi Đorđe Kukolje koji primjer nam u pozicija desni bek, on je bonus. Dobro, ajde da vas pitam, Strahinja je došao, Strahinja kao Đekna dolazi, ali ga još uvijek nema, međutim ja sam čuo ozbiljnu informaciju da je on imao povredu, čuo sam da je i sa Vlaovićem bilo nekih zdravstvenih problema, što nije dobro u oči i kroz pripreme, nije dobro ni za njih, a ni za trenera. Nije dobro, pazite, koliko nije dobro, toliko takve stvari se dešavaju i mnoge druge ekipe imaju takođe problema. Očekujemo sutra pregled lekarski Strahinje Petrovića i ako dobije zeleno svetlo, popodne će biti na treningu. Koliko sam razumeo, ajde sad možda on neće da se o tome govori, da imao neki problem s preponama. Da. Prepone koje su zahtevale strogo mirovanje i zato bio je u Nišu posljednje dve nedelje. Očekujemo da sutra odradi taj kontrolni pregled i Bože zdravlje da možda već bude na treningu sutra. Vlaović je, to je isto onako iznenađenje, ima određene zdravstvene probleme. Ne bih da to ulazimo u detalje mnogo, pošto sam... Znaćemo detaljnije, prve procene su da će pauzirati par nedelja, međutim, nija isto ne bi dok se ne dobijamo procene još nekih lekara. I specijalisti treba to da pogledaju, pa ćemo znati, ne bi da o tome govorimo. Znaćemo vrlo brzo njegovu Gde je Toti u procentima pripremljenosti? Vidim u njemu želju, žarku da se konačno vrati. Što može da bude, File to bolje zna, zaista veliki dobitak. Da, ne mogu da vam kažem to u procentima, ali moramo tu njegovu... Koliko je podigao energiju, spremnost, snagu, on 100% želi, ali koliko može? Pa mislim da on može da pomogne bukvalno od ove prve utakmice u subotu. Sigurno da nije 100% spreman, sigurno je da će kako bude...
odmicalo prvenstvo i njegove igre oscilirati i pričao sam sa njim i mi smo spremni na to i on je spreman, tako da i javnost mora bude spremna jer je pauza koja je za njega baš bila duga. Međutim, svi smo tu da ga podržimo. On je jedan sjajan momak koji prepoznaje u tim prvim razgovorima koje smo obavili pre 2 mjeseca negde istu ideju da on u ovom momentu pomogne svom matičnom klubu, da ekipa pomogne njemu da se vrati, tu je nađen neki zajednički interes. Tako da mislim da će on iz nedelje u nedelje da se podiže. Treba strpljenja za njega, mislim da može tokom ovog proleća da puno doprinese našoj ekipi. Te povrede, i Aleksa je imao problem, kod Marka sam video problem na koji ne možete da utičete, a to je tamo zaigra poziv za reprezentaciju, tamo igra, ne igra, drugačija dinamika treninga. Nadam se da mlada reprezentacija Makedonije neće igrati do aprila tamo ništa, da možete da ga imate, da tako kažem, celog ovde. Ja mislim da će tokom ovog proleća mlada reprezentacija Makedonije, kad je slučaj njemu imati jedno okupljanje, on je otišao pre 2 dana na okupljanje seniorske reprezentacije i sutra uveče se vraća. To je nezvaničan skup, sutra igraju jednu probnu utakmicu, tako da je Fudbalski savez Makedonije na njega ozbiljno računa. On će sutra uveče posle utakmice da se vrati, od četvrtka nastavlja da radi sa nama i nadam se da ćemo moći na njega da računamo za utakmicu sutra. Ali se sprema, nema drugih više povređenih? Nemamo, da. Znači, očekujemo Vlaović jedino van stroja, Strahinju očekujemo sutra i Đorđe Kukolj ima blažu povredu, tako da isto par dana mirovanja, mislim da će se vratiti u treninge.